Ovo ću ti reći sada pre snimka. 45. ja sam došao iz Partizana na obradu. Ja sam 25. godište. Ali vjeruj se, 45. je bila sušna, a ova je 90, koja vam je godina? 2000. A? 2000. A koje, datum je danas 22. Ja, dobro, nije bilo. Pa eto. E, i šta je bilo? Šta je bilo, šta hoćeš? Šta je bilo? Šta hoćeš? Ja sam došao iz Partizana na obradu. Ja sam 25. godište. Ali vjeruj se, 45. je bila sušna. 90, koja vam je godina? Došao iz Partizana na obradu. Ali vjeruj se. Vjeruj se. Došao iz Partizana na obradu. Šta je bilo? Šta hoće? Šta hoće? Šta je bilo? Ja sam 25. godište. Ali vjeruj se, 45. je bila sušna, 90, koja vam je godina? Koje, datum je danas 22. Šta je bilo? Na obradu. Šta hoćeš? Na obradu. Ja, dobro, nije bit. Pa eto. Pa šta sviraš, svirnem ti ga, sestri.